И там всем экипа, да, потому что я видел. Бля, почитка, бля, стала экскалп, бля, потом копий стрик, то и на меня. Потому что это шиша сенсе. Лучше попали с шиша. Пошли на рамо, данас е 19, да кажем, да сад. Ми за спрямо, че стига ясен, пошли ве биде за 22 губ. Показат ću vam kako lepo lišće izgleda. Onako žučka stoje, prošle put sam pokazao to što mogu, sad ćete vidjeti da mi spodim. A kao što vidite, tamo vidite napred. Slikam ovako za thumbnail. Kao što vidite, lišće bukvalno počeo žuti, vidite. To sam treba da vam pokažem da je stigla, evo, yes. Pogledajte. Tako da to je to. Ovo je zapravo neki vlog koji snimam zapravo kako je stigla jesen. Inače snimam kad uvijek negdje putujem, ovako mogu i kod mene u Beogradu da snimim. I kad negdje odem, da mi će bukvalno lepo lišće. Vidite. Ja ovo će biti za tu gledaj. Ne, ipak će ona biti slika, neću snim se, neko ovako ću. Tako da, to je to. Inače kao što vidite šetam ja ovdje šumu. Sam u gradi, pravac kući idem. Sve ako vam se svidio video, da pođu kola, da možete da čujete što pričam i da stanem ovdje da pođu kola, tako da ako vam se svidio video, ostavite like, subscribe, da što gledo dođemo do 150 subova, pa ovo na 200 i tako sve polako prema 500 i na 1000. Do tada veliki pozdrav, sve se kipa, to je to i ćao. Ajde, bit će družih videa polako.